tokom sledećeg uživo javljanja, poslednjeg za ovo jutro. Naime, inspirisani zvucima klasične muzike, Laoni Lagano formiraju svoje mesto pod suncem na srpskoj alternativnoj sceni. Momci iz sastava Vibras kažu da sami postižu sve, od vizuala, muzike, albuma do zasluženih nagrada. Radovanje ovog jutra sa njima. Radovane, koja numera zatvara ovo izdanje Probudi se ove subote? Tebi pripada ta čast. Da, Danilo, ovi momci su primer kako već u srednjoškolskim danima mogu, osim drugarstva, da se steknu i prvi koraci ka, nadamo se, svetloj karijeri. Za Probudi se govori Vlada Pešić, jedan od članova benda, sastava Vibras. Vlado, prvi album je izašao, šta sada spremate? Pa, dobro jutro, pre svega hvala vam na pozivu. Prvi album je izašao i mogu da kažem da je odziv bio sasvim dobar i možda bolji nego što smo se nadali. Sada radimo na nečemu malo boljem. Naravno, stalno radimo na tome da sve što izbacimo sledeće da bude bolje od prethodnog i radimo na nečemu malo specifičnom, da neki zvuk koji još nije baš toliko poznat Srbiji. A govorimo o klasičnoj muzici, dok vi klasičnu muziku stavljate u neke savremenije, komercijalnije tonove, ako sam dobro shvatio. Pa ima i toga, ali pored toga radimo i dosta žanrova, ali radimo i, kao što ste vi rekli, isto to. Samo trudimo se da uradimo nešto i da pružimo Srbiji nešto što nije čula. Eto, to je neka poenta, zato što malo muzički kaskamo za svetom, a mi pokušavamo da to kašnjenje nadoknadimo. Šta kažeš da odmah čujemo bar deo toga što pripremate? Mislim da je to sjajna ideja. Izvolite. Samo da toplo da došla bi ne bili osjetila žar. Kaže da sam mio, joj dio, menjati me nema ne bi nikad. Evo željna je to pakla, još jedna pakla, samo da osjeti taj žar. Pet na novoj, pozdravlja vas ekipa jutarnjeg programa Probudi se, a vi ne propustite večeras u 21 sat, 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Slušamo mlade momke iz bendera Vibras za kraj ovog druženja. Ali to je ipak suba, neka nastane humbula u postanja, evo da sada more nemirno je, ali to je ipak sudba. Crna kao čokolada, ajde budi moja mama. Crna kao čokolada, je. Oko pola dva, u mraku sam, nađi me. Oko pola dva, kaže mi tiho, tiho, i nestaje u roku otva. Evo želi me samo da toplo da došla, ne bi li osjetila žar. Kaže da sam mio, joj dio, menjati me nema ne bi nikad. Evo žena je to pakla, još jedna pakla, samo da osjetite žar. Ja se pitam, recimo muče te kres. Tvoje sam, ko zna, da li s tobom ko povodi hoda. Kad odigrat ću, ne znam, svaki minut tvoje deo tekstva, kad svi se sklone ime ti zove na glas. Ej, bi da dobijem ili ti ili bez da mi pomogne. Malo tako bi te luki krašla, mašta prklivam, da znala bi da s tima igra mi Eva. Sanja da do kraja sveta, a ušeni i bez teksta.